Užasan je skok, onaj posle ova ruža, ono da izlazak na pravac. Nenormalan skok. I pazi, hoće da ga propinje opet, ne znam koji je. Pogledaj ako stoji kladnje, gledaj. Jesi otpustio sve? Molim. Pogledaj kako stoji kladnje, to je sve u redu, nije pao. Daj taj njegov tu. Daj kopsu, daj. Može. Ajde, ajde ću vama. Vezano tu sve. Da. Neki uvrnuo sam ovo, stani. Ovo. Dobre sve. Donje desno. Dobro. Noge. Skok. Teži noge. Šta je ovo što zakrti? To je ništa. Sve se koji ruku. Evo okej. Koji treba? Okej. Bravo. Dobre, dobre. Ready?